U novoj epizodi podcasta Svetionik sa nama je Đorđi Lazarevski, uzbunjivač iz Severne Makedonije, koji je tokom svog rada u makedonskoj službi bezbednosti razotkrio masovno protivzakonito prisluškivanje političkih protivnika tadašnjeg makedonskog premijera Nikole Gruevskog. Sa Đorđijem ćemo pričati o njegovom iskustvu uzbunjivanja, posledicama njegovih akcija i izazovima sa kojima se suočavao. Đorđe Lazarevski je uzbunjivač i bivši pripadnik Makedonske službe bezbednosti, koji je pre tačno 10 godina zajedno sa svojim kolegom Zvonkom Kostovskim razotkrio masovno protivzakonito prisluškivanje političkih protivnika tadašnjeg makedonskog premijera Nikole Gruevskog. Oni su otkrili da je makedonska vlast godinama špionirala preko 20.000 ljudi. Kao rezultat njihovog uzbunjivanja, a nakon smene vlasti, protiv 94 osobe podignute su optužnice, uključujući i visoko pozicionirane zvaničnike poput bivše ministarke unutrašnjih poslova i bivšeg šefa bezbednosne službe Makedonije. Lazarevski je zajedno sa kolegom optužen za zloupotrebu službenog položaja i osuđen na višemesečnu kaznu zatvora. Nakon velikog pritiska javnosti, oslobođeni su i vraćeni na posao. Dakle, Đorđi, vaše uzbunjivanje javnosti jedan je od glavnih razloga zbog kojeg je došlo do smene autoritarne i korumpirane vlasti u Makedoniji, predvođena je bivšim premijerom Gruevskim. Šta vas je motivisalo da preduzmete takav korak? Pa nisam baš siguran da je jedino to bilo razlog što je došlo do smene. Pretpostavljam da tu i više godina prošle od kako je ta vlast postojala i možda je bilo i neko prirodno vreme da se vlast promeni. Nikad to nećemo saznati. U svakom slučaju, ja sam ovo počeo mnogo ranije, daleko pre toga da je ta vlast bila potencijalno smenjena. Meni je kao motivacija služila ta neka degradacija koju sam doživeo od kad je ova vlast došla, ali sam je prihvatio i radio sam najpoštenije što sam mogao da bi se uključio u taj novi sistem funkcionisanja. Nažalost, državna bezbednost u Makedoniji u vezi sa prisluškivanjem nije bila dobro regulisana i dugo godina nikakvo prisluškivanje nije bilo dozvoljeno, legalno prisluškivanje nije postojalo u Makedoniji, a nije bilo moguće ni ustavno je bilo zabranjeno. I to je smetalo u svakom slučaju demokratskom razvoju, pošto ko zna koliko bi slučajeva bilo razotkriveno da je postojao taj neki sistem legalnog prisluškivanja. I svo prisluškivanje je bilo u državnoj bezbednosti, a tamo nije baš bilo zgodno da se to reguliše kao što treba. Jednostavno, isti ljudi su uradili i to što bi trebalo da bude legalno i to što se smatra legitimnom operacijom državne bezbednosti. Sada ne idem dugačko. Postojale su zaista loše okolnosti i dobro je što se desilo ovo da bi se konačno napravila reforma u našem sistemu. Ja sam preživao pred toga još jednu aferu koja nije doživjela svoj, kako da kažem, nije bila razrešena. Završila je sa pomilovanjem aktera od strane tadašnjeg predsjednika Makedonije i
pretpostavljam da smo ja i moj kolega bili pod utiskom toga da recimo smo mogli u nekom prethodno smo mi mogli nešto uraditi da se to ne desi, a nismo uradili. I sada smo hteli da uzbunimo javnost na taj način da ćemo se ovaj put stvarno uvećati, pošto saznanja koja smo imali je da se prisluškivanje koristi nekontrolisano i da jednostavno ovom nije obuhvatao samo ove političke protivnike, nego i javne ličnosti, biznismene, i to nas je najviše iznenadilo, aktuelne ministre u vladi koja je u stvari vršila to prisluškivanje. I jednostavno smo odlučili da to uradimo i posle više nismo ni razmišljali o posledicama. Nije bilo nazad, nije se moglo nazad. Sigurno nije bilo lako izaći u javnost sa informacijama sa kojima ste izašli. Da li ste u tom momentu, pošto malo ste to ispomenuli, ali da li ste u tom momentu mogli da računate na to da ćete dobiti bilo kakvu institucionalnu podršku? I ako ne, kako ste se organizovali, osmislili naredne korake, imajući u vidu da ste se borili sami, vi i vaš kolega, protiv cele partijske mašinerije tog jednog autoritarnog režima, praktično? Pa, mi smo prvo mislili da se to treba sačuvati za kad se jednom promeni vlast, ali onda, recimo, glavni trigger je bio 2011. kad se desilo, ne znam, policijski upad u jednoj televiziji A1, koja je imala najveću gledanost u Makedoniji, i prilično su se vlast surovo obračunala sa vlasnikom televizije i sa njegovom porodicom. Ja ne kažem da je sve bilo legalno u njegovim biznisima, ali mislim da je to nekako bilo nadproporcionalno. Nije bilo, stvarno je se velika politička moć upotrebila i to nas je jednostavno uzbunilo da mi to treba da izvadimo napolju i da se vidi šta će da se, da li to može da pomogne da se raščisti sa ovakvim načinom vladanja. Mi smislili smo način kako da se samo jednoj osobi obratimo i imali smo puno poverenja i posle toga više to nije bilo pod našom kontrolom kad će to da se objavi, da li će da se objavi, šta će biti. Jednostavno smo mi smatrali da samim tim što smo obezbedili te dokaze, da smo završili naš zadatak, a posle kako su stvari uzele tok, to je već historija, već 10 godina se to, je to aktuelno u Makedoniji. Da. A sigurno ste znali da će posledice vaših akcija biti teške. Optuženi ste na višemesečnu kaznu zatvora. Da li ste to tada očekivali? I da li ste ikad zažalili zbog uzbunjivanja i pomislili šta je to meni trebalo? Pa ako bismo mi, onda su naše porodice svakako tako mislili, ali mislim da je vredelo da se proba. Neko mora, znate, mogli smo stajati sa strane i bilo bi nam verojatno i komotno, ali ja često kažem, čutanje je sa učešnjstvom. I verojatno
u tom pogledu mi ne možemo imati griđu savesti, jer smo eto pokušali uzbuniti javnost. A kako se posle to odvijalo i kako se još razvija u Makedoniji, to je van naše kontrole, jednostavno. Da, pitaću vas. Ali, znate, posljedice su stvarno dugoročne i jednostavno su zauvek. Ali nadam se da je sad posle 10 godina od, evo sad, pre 10 godina u ovo vreme smo bili u istražnom zatvoru. Ja nikad nisam osuđen, dobiše. I to što sam bio u zatvoru, to je bio pritvor. Ja sam posle nikad nisam osuđen, jednostavno sva optuženja su povučena. Tako da nemam nikakvih problema sa zakonom ili posledite u tom pogledu da sam osuđivano lice. Ali trebalo je izdržati taj period. I drago mi je što sam to uradio. A sad otvorila se društvu jedna šansa da se neke stvari poprave. I nadam se da su se popravile. Bila je reforma u bezbednostnom sistemu. Ukinuto je pravo da državna bezbednost mimo nikakve kontrole radi prisluškivanje, bilo legalno, bilo drugačije. I ta reforma, ja verujem da je dugoročno važna za našu državu. I donesen je zakon za uzbunjivača, koji prethodno nije postojao. Mi jednostavno, kada smo ovo uradili, nismo imali neki zakon po kome smo to mogli uraditi. Morali smo improvizovati. Zato smo rešili kako što smo rešili, da predamo materijale nekom od prethodnih direktora te iste državne sigurnosti. I nadam se da smo pametno postupili. A ako ne drugo, pa smo živi. Pošto su postale i drugačije opcije. Da. Vas i vašeg kolegu Zvonka Kostovskog često nazivaju zaboravljeni heroji Makedonije. Takođe ste laureati više nagrada, između ostalog ste dobili najvišu nagradu koja se dodeljuje u Makedoniji za ljudska prava. Kako vi gledate na te nagrade i na sva priznanja koje ste dobili posle? Da li one na neki način kompenzuju tu veoma brutalnu osvetu vlasti kad ste proces uzbunjivanja započeli? Pa, u početku smo stvarno bili sami i pogotovo Zvonko je bio ostavljen. On je duže vremena proveo u zatvoru. I čak i kad se vlast promenila, naš status se uopšte nije promenio. Ja sam preko 5 godina proveo napolju iz službe. Jednostavno, niko se nije interesovao za mene. I tek posle 5 godina i sa nekim izvesnim pritiscima međunarodnih organizacija za zaštitu uzbunjivača, stvorio se ambijent da se ja i Zvonko vratimo u ministarstvo. Za mene je to bila velika satisfakcija da se vratim i onda sam se vrlo skoro penzionisao. No. Zvonko je nastavio da radi i on se baš pred 3 meseca i on je sad u penziji. I jednostavno ne možemo te reći da smo mi proveli naš radni vek posmatrajući u stranu. Jednostavno smo se umešali i pokušali da napravimo našu službu da bude, kako da kažem, profesionalnija i da bude u korist
građana, a ne u korist nekog koje je zloupotrebljava. Tako da, osobito mi je važna nagrada koju smo dobili, koja je državna nagrada, i ta nagrada je došla prilično kasno, ali nikad nije kasno da se dobije satisfakcija. I sada možemo da budemo opušteni i da čekamo da vidimo da li su partije naučili lekcije i da li će stvarno u buduće da budu manje oholi i da će jednostavno ko je na vlasti, on je sluga za svoje države, ne može se ponašati kao gospodar države. Svi što su na vlasti su privremeno na vlasti. I to je to što ja smatram da je možda najveći doprinos koji smo mi postigli. I u jednoj prilici sam rekao, ovo je dobro i za nas što smo uzbunili, ali dobro je i za one koji su bili u prilici da urade neka još veća kriminalna dela, ali su prestali i su prošli su kroz sudski sistem i sad neki od njih su već i oslobođeni. Pošto ne znam da li znate da je u stvari epilog posle 10 godina ovog slučaja da je slučaj za stare i da faktički niko nije odgovoran za to prisluškivanje koje se desilo. Jednostavno niko. A da vas pitam, šta biste poručili nekom vašim kolegi koji radi ili koleginici u sektoru bezbednosti u nekoj od zemalja Zapadnog Balkana, a koji se nalazi u sličnoj situaciji kao vi 2014. godine? Ako je neko sve do koruptivnih, protivzakonitih aktivnosti, ogromne zloupotrebe javnog dobra, javnih sredstava, da li je bolje čutati i trpeti? Pričali smo o tome, ili mislite da se hrabrost i privrženost vrednostima vladavine prava i pravde generalno isplati na kraju, ali u toku života, rekao bih. Da. Pa, vidite, ne isplati se. Zagube su stvarno velike, ali satisfakcija da ste eto preživeli bez da sagnete glavu je ipak velika. I ja bih preporučio da se stvarno ne čuti, pogotovo ako se radi ne samo o korupciji, nego i o, mi često na Balkanu imamo i slučaje, ja se nadam da će ta kultura vladanja da se unapredi i da će svaka sljedeća vlast biti odgovornija i da će voditi računa da pazite, možda niko nije osuđen za ovo pokuštivanje, ali samo to da neko bude u pritvoru ili da bude suđen godinama, to je vrlo velika kazna. Znači, uopšte nije to mala kazna, a to i, nažalost, pa i nije legalna kazna. Znači, ne smije da se ide u suprotnom pravcu da optužba postane kazna. A nažalost, mi smo imali tu praksu u Makedoniji i ja se iskreno nadam da će uskoro to da prestane i da će sudski sistem stvarno odraditi onako najbolje u interesu građana. Pošto pazite, čak i onaj koji je pogrešio, ima ljudska prava i ne smemo nikad da kažemo ako on je krao, on je bio zao, zaslužuje sve ovo što mu se dešava. To u nikom slučaju ne smemo da uživamo u tuđoj kazni. Da. Evo recimo ovaj slučaj naše ministarke za unutrašnje poslove,
ona je i bila presluškivana i pored toga što je bila na neki način nadležna za presluškivanje i posle toga je recimo najlaše prošla sa izdržavanjem zatvorske kazne. I plus sve ono što je ona rekla u tim telefonskim razgovorima, to je otvorilo oči svima o načinu na koji se vlada u Makedoniji. I ja se zaista, kako da kažem, ja ne mogu da budem sretan ako neko doživi takve posledice, a ipak je moglo da bude i drugačije. Ne? Da. U svakom slučaju, nama nije bio cilj da neko pati u zatvoru, nego nam je bio cilj da jednostavno ta praksa prestane, da se više ne ponovi. Za kraj, jedno pitanje u svetlu predstojećih izbora u Makedoniji. Vi ste uopšteno pričali o budućim vlastima, ali u svetlu ovih izbora kako komentarišete to što postoji mogućnost, ja bih dodao izvesna, da VMRO-DPMNE ponovo osvoji vlast. Da li mislite da bi ovakva kršenja ljudskih prava koje ste razotkrili pre 10 godina mogla da se ponove u toj sad novoj situaciji i kako to sprečiti? Pa, ja se iskreno nadam da to više nikad ne može da se ponovi. Ja ne kažem da neće biti nekih drugih grešaka, ali bar u ovoj oblasti mislim da je dobro regulisan. A što se odnosi do promene vlasti, to je najprirodniji proces u svakoj zemlji. I ja bih baš... mislim da će cijeli ovaj proces da se zaokruži kad jednom ponovo ta ista partija dođe na vlast i počne da prakticira neke sasvim nove načine vladanja koji će biti povoljni za državu i za narod koji u njoj živi. Znate da Makedonija je baš u teškoj situaciji, da kao i svi ostali na Zapadnom Balkanu, dosta ljudi napušta državu i ja se stvarno nadam da će neko naći rešenje da taj proces prestane. I sad, ovo što, kad je neko pao s vlasti, treba da nauči šta pa je bila greška i da nastavi. I, znači, mora svaka dobiti šansu da osvoji vlast ili da učestvuje na izbore. A kakvi će rezultati biti sada, vidjet ćemo. Ja se samo iskreno nadam da ovaj demokratski ambijent koji moment trenutno imamo, da ne zavisi od toga ko je na vlasti, nego da zavisi od sistema koji je demokratski. Nadam se da će prije ili kasnije, znači mora da se promeni vlast. I jedan od razloga što smo mi to počeli je bilo što nismo hteli da neko koristi resurse državne bezbednosti da bi se održao na vlast. Da. Ja se nadam da ta mogućnost sad ne postoji. Svi se nadamo. Hvala vam, Đorđi, na ovom zanimljivom razgovoru u kojem sam siguran sam naši slušalci i gledalci takođe uživati. Hvala vam.